u mladi. Evropska unija i obrazovanje. Podcast Krak, emisija EU mladi. EU mladi, prilike za tebe. Podcast Krak, edukativnog centra Kruševac i emisija EU mladi. Đorđe je naš današnji gost i pričamo o njegovim iskustvima i naravno o nekim bitnim detaljima učešću u evropskim programima mobilnosti za mlade. Najpre, Đorđe, hvala ti što učestvuješ u podcastu Krak, tačnije emisije o mladi. Hvala, Ana, što si me pozvala. Zadovoljstvo mi je da prenesem svoje iskustva mladima koji također žele da putuju i isprobaju sve mobilnosti za mlade koje im se nude. Imaš višestruko iskustvo u različitim programima, različitim međunarodnim trening kursevima. Gde si sve bio do sada i šta ti je bila osnovna motivacija da se prijaviš? Evo, ako učestvovao sam u nekoliko međunarodnih treninga i razmena u različitim zemljama. To su bili treninzi u Francuskoj, Italiji, Bosni i Hercegovini, kao neki koje sam zapamtio onako u lepom sećanju. Ovakvi programi su za mene bili sjajna prilika da izađem iz svakodnevnog okruženja i da steknem širu perspektivu kako na ličnom, tako i na profesionalnom nivou. Ti treninzi su onako kombinacija stručnog usavršavanja i upoznavanja sa različitim ljudima, različitih kultura, što čini iskustvo izuzetno bogatim i korisnim. Kada bi trebalo da preporučiš nekom ko tek saznaje sada za mogućnosti koje nude evropski programi za mlade, šta bi to bilo prvo? Šta je tebe pokrenulo da se prijaviš? Pretpostavljam da je to neka oblast koja te zanima, pa onda dolazi sve ostalo. Pa tako je. To su uglavnom teme koje su mene interesovale i koje me i dalje interesuju. Uglavnom je to bilo nešto vezano ili za volontiranje ili za neformalno obrazovanje u širem kontekstu. Ja bih mladima preporučio da pre svega istraže oblasti koje ih interesuju i da se upoznaju sa temama koje će se obrađivati na tim treninzima i razmenama, kako bi im bilo i zanimljivije i korisnije na samim treninzima. Ta priprema unapred omogućava i bolju integraciju naučenih veština, a i pogotovo mogu posle da iskoriste u nekom daljem radu sa mladima, ukoliko planiraju da se bave time. Krenuli smo u mom prethodnom pitanju od mladih koji još nemaju dovoljne informacije o tome. Ajde sad za one koji znaju da postoje takvi programi, a imaju niz nedoumica ili se plaše nekih izazova. Šta je za tebe bio najveći izazov? Najveći izazovi za mene su uglavnom bili izazovi logističko-organizacione prirode, znači organizacija putovanja, od pronalaska, ne znam, odgovarajućih karata za let ili autobuskih karata i smešte. Zapravo ne smešte, jer smo smeštaj uglavnom imali kroz organizaciju treninga, ali ta organizacija puta mi je jako bila izazovna, zato što su to bili neki letovi koji nisu bili direktni, pa sam morao da presedam, da na nekim velikim aerodromima nađem odgovarajući gate i da se snađem posle aerodroma kako da stignem do grada. Snalaženje u nepoznatom gradu i nepoznatoj zemlji, posebno ako nije engleskogovorno područje, mi je bilo izazovno. Ali dobro, sada imamo ove
aplikacije i tehnologija je dosta napredovala, tako da možemo da se snađemo uz pomoć mobilnog telefona. Tako da mogu da kažem da su ti izazovi deo neke avanture, putovanja i oni nam kasnije daju taj osjećaj nezavisnosti da na svakom narednom putovanju imamo više samopouzdanja kada kupujemo karte i kada pripremamo putovanje, nebitno da li je to trening ili putovanje u našoj režiji. Da pojasnimo mladima koji nas slušaju u ovom trenutku, reč je o, upravo kako si rekao, logistici, organizaciji putovanja, ali za evropske programe za mlade troškovi puta se refundiraju, ali u trenutku kada dobijete potvrdu da ste izabrani za određeni program, određenu aktivnost, trening, razmenu, vi sami krećete i to je neki deo sticanja novih životnih veština da planirate svoje putovanje. Možda baš celog tog sleda da se dotaknemo, da reko si u trenutku apliciraš za trening koji se bavi temom, oblašću koja te zanima i u onom trenutku kada dobiješ potvrdu od organizatora da si među učesnicima, kreće organizacija putovanja, šta još, kako izgleda, evo da baš osvetlimo jedan taj trening. Pa dobro, nakon te organizacije putovanja i nakon samog pristizanja u taj centar ili hotel gde se održava trening, obično kreće prvi dan treninga sa upoznavanjem sa programom i sa drugim učesnicima, koja je jako zanimljivo i dinamično, smišljeno unapred ono kroz programe neformalnog obrazovanja. Ti treninzi često počinju nekim icebreakerima i igrama koje služe da se nekako opusti atmosfera učesnika koji se ne poznaju i koji ne poznaju ni treneri ni to mesto gde su došli i te zajedničke aktivnosti na početku, a i kroz ceo proces treninga služe da se brže uspostave i prijateljstva i neki profesionalni kontakti. Učesnici iz različitih zemalja donose neka svoja iskustva i svoje perspektive, što dodatno obogaćuje i temu treninga i način na koji razumemo. Tako da ceo proces treninga kreće onako dinamično, svima nam je, koliko god imali iskustva, svima nam bude malo neobično i drugačije. Svaki trening ima i svoju temu, a i učesnici doprinose da svaki trening bude drugačiji. Kada se osvrneš, krenuli smo od toga da imaš već dosta iskustva, da si učestvovao na različitim, tačnije u različitim programima evropskim za mlade. Kada se osvrneš, kako je na tebe to uticalo? Na koji način te promenilo? Pa, ne znam, naučilo me, na primjer, da budem jako fleksibilan i da se nosim sa nepredvidivim situacijama. Zatim, naučilo me je da razvijem komunikacione veštine sa nepoznatim ljudima, različitih kultura i da to usvojim neke zdrave i korisne navike od tih ljudi koje sam upoznao na treninzima. A takođe je i oplemenilo moj profesionalni razvoj i teme koje su mi bile interesantne. Tako da sam sve to što sam stekao, sva ta znanja i veštine primenio i dalje primenjujem u svom radu sa mladima. A mladi koji imaju neke nedoumice šta, kako, svakako mogu dobiti podršku od različitih organizacija, mogu dobiti od mladih koji već imaju slično iskustvo. Potrebno je samo da
da imaju želje, a ostalo će rešavati ako se slažeš korak po korak. Tako je, bitno je da imaju volju. Nije bitno da li su išli pre toga i da li imaju iskustvo, bitno je da imaju volju i da će posle svakog treninga dobiti nov neki podsticaj da dalje grade sebe kroz te omladinske razmene. I ja bih preporučio svim mladima da se prijave na ovakve programe, da to može u početku stvarno da deluje zastrašujuće, da napuštaju zonu komfora, da se nekako osamostaljuju kroz tih 7 dana ili više koliko traje trening, ali i da to putovanje i rad sa ljudima koje ne poznaješ može da stvarno bude korisno u razvijanju profesionalnih veština i upoznavanju novih kultura koje će iskoristiti, to jest to je to, koje mogu biti korisne za dalji život. Hvala ti, Đorđe, što si govorio za podcast Krak i emisiju EU Mladi. Hvala i tebi, Ana. Nadam se da će moj savjet biti koristan mladima. Emisiju na podcastu Krak realizujemo u okviru projekta EU Mladi, Evropska unija i obrazovanje, koji sprovodi Edukativni centar Kruševac, a finansira Ministarstvo za evropske integracije Republike Srbije. EU Mladi, Evropska unija i obrazovanje. Podcast Krak, emisija EU Mladi. EU Mladi, prilike za tebe.